Svašta se mora desiti, ja sam se slipao. Var ima. Objava ide kako se raz. Ajde, stipe, iti malo, ajde. Evo, ajde, ajde. Stipe leži, stari čovjek, na podmori. Vidimo harama i husi dole. A? To su hrabri ljudi, odlaz do gleda. Gdje su bile? Evo ti, ako pravo. A, vidimo harama i husi. Dajemo vodu na kovič, meni je prave ti gotovo. Jedini koji da uči. Može go je on njegov. Ubi me. Vivara. Ena, Mesi je dobio poči. Jes dobio. Kurac, ne, še vesel. Da li on fasilo tako prvi normalno? Pa dobar Kukan, Rimo. Toliko pobjeda. E, nešto je dobro. Baš danas. Čižan te uz. Borbi. Ne strpio Čani, ne moram čekati. Republika Hrvatska. Vinogradići, Posušje, sa svojim bezanom će
čeka nam pobit. 19. pik u vlasništvu Ante Mače Madonića, njegove braće i čači. Sad ćemo dvojice popiju, sad ćemo mi kako će. Jedan će biti 15. Jedan će biti 15. Ura, snima se mi se ne ide rođe. Evo, jedu. Ušao je, tvrdo je. Nije opicu, kada je bila. Tvrdo je, evo. Ajmo na trinu, malo je sveš. Tvrdo je, evo. Okruženje na Mesi, lika koja je fleka. Pijte malo to počera! Gledao sam jedan. Ovo je glupošnje. Ovo ste ljudi, pitanje 15 ima, i ja ne bih bilo. Mesi do sad nije nekako. Idem da rađe. Još to je. Ovi je umorni rođe. I osjećam je umorni rođe. Ona je lakše prilazi. Moja brava to. Građe mjesto. Pa dobro sebi jebilo. Ale stuje. Građe mi. Ovo je rupio ovog Mesijača. Da. Ne, ne lupetili. Kao mamu u centru. Ovo čela ja ne znam. Ovo čela. Onda je svrtak. A, jeste, svrno, svrno. Nije sad. Na friške, no ja što je sad na opisu. Nije bio džaba, nije da riječ da ga radi. Bravo, Stipane! Ne nadi! Ništa ću te baci u publiku. Njega ako baci, onda je gotovo. E, mogu ući sam svakati. Je lahak, izlećevi se opet, imaj se kad priči. Ja, lahak imamo kad priči. Čujem se, ovaj živac vas nije. Uvijek to izbrišava, interesuje. Sjeci, sjeci. Ne znam ja vas. Te poznajem. Kukani! 8 sati. Kaj neće riješiti? Neće riješiti. Sve šta gori vole, o Ustaša! Pa šido ja leža. Ne vre ga Stipo natrag, gleda, čio? Ona kod tebe vrati i ćeš ti še širala. Hitkinu, ja? Ja smo je nije uvaki. Ne riješeno! Svi ovi ova dvojica. Ne riješeno! Tako! Svaka čast. Ne mora, samo jedan pehar ima, ja. Jedan ćemo jednom poklopar se. Ovo su pehar. A uzbi ušima ga brusilo. Mali pehar, dva poklopar. Njima pehar, a organizator u pere. E, molim. Oni bi obrnuli situaciju. Evo te pehar. Dva je smarak. Hoćemo da vam? Hoćemo. Ajmo. Udare rešće. Jel ne? Pa jedno ostalo je. Kako je? Ajme, gangiram šaranje, nakon sjedi.
Šaranja, Džanginu, Arijeni, sve tu. Sve tu. Bilo je Čani. Ovdje treba želje s noga. Bilo je Čani ljudi u Arijeni kad je Džango. Ovdje on opet poljani. Ovdje on u koljeni. Ovdje on u koljeni. Šta kaže, neće ne riješi. Ajde, evo, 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 evo. Udri ga. Sam što nisu. Čekaj, jer ti prakticica, ajde. Ajde, rupa. Sad oni kad se sastave, tu je i kraj, gotovo. Tu će biti okončan. Samo problem dok se sastavi. Evo ovaj, Stipin je sve iz malo. Sam problem na ome se mu restane na noga. On kad okreni, ima rekao Borg Fahak. Kreće se ovo za vraće, ne bih nato. Uđe on njih obojica. Evo, deđaba si ušao. Viva. Neki je ran. Primetni ga upad kad zanos druge Stipu i primetni. Konga. Sad on njega zna ovako iza leđa, kanđe, zna. Hajde, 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 hajde. Sad će riješiti. Šta je ovo? Sad je. Šta je ovo? Opet, šta je ovo? Šta je ovo? Šta je ovo? Nemoj ga